Stvarno je drugačije od svih. U toku je još jedna radio emisija Sprdnja. Domaćini su Stefan Karić i Marko Njušević Janjuš. Kakvi su ovo debili, nemamo ni sto, ja ne mogu da verujem. Kakvi su ovo mentoli, sad bih svašta rekao, samo da nismo u ovom terminu, ne mogu da verujem, ovo je katastrofa. Pobesno je Karić. Zatim se Janjuš osvrnuo Sandru Čaprić, koja je zauvek napustila Zadrugu 5. Stvarno mi je žao, nju izdvajam jer sam pored nje našao neki svoj mir. Njoj nije ovo posao, stvarno je drugačije od svih. Vidimo se kad izađem, rekao je Janjuš.